Zovem se Gajić Marko, dolazim iz Jagodine, obezbeđenjem se bavim već 10 godina, radim po noćnim klubovima i diskotekama, treniram MMA, ali sam više stand-up borac, tako da mi ovaj turnir sa K1 pravilima više odgovara. Ideja turnira je fenomenalna, drago mi je što se neko toga setio i zahvalio bi se Miši Bačulu što mi je pozvao da učestvujem na turniru. U Novom Sadu očekujem jedan veliki borilački spektakl i naravno da osvojim turnir.